Pozdravila svoju čerku danas, ja sam rekla pozdravim i Huga. Jel moš to da se poradi ili ne moš? Pa ne, znaš kako? Naravno! Ivana, slušaj, ona je meni rekla da sam ja majka jednog kućeta, ona je majka jednog deteta. Ali to je, ja nemam dete, pa trenutno stvarno, što se mene tiče, ja stvarno gledam mog psa kao... Ljudi, Mića! Ja mog psa stvarno doživljavam upravo tako. Jel možeš da pozdraviš? I ja volim Huga na taj način, ali stvarno nismo... Ali ona je shvatila da sam ja tu negde uvredila njeno dete. Mića, sačekaj, ti nije, okej, Huga. Ja apsolutno danas stvarno nisam htjela, nego ona mislila da sam ja tu negde uvredila njenu čerku, pa je onda rekla meni, zapretila mi tužbama. Ali čekaj, stavite u isti kontekst, u bilo kakvom si... Ja znam da ti svog kjera voliš najviše na sve. Ne može da pasi dete nikom. Ali na njenu da pozdravi čerku, ti na to da pozdraviš Huga. Ali ona je meni tako rekla da sam ja majka jednog kućeta, razumeš Ivana, apsolutno. Pa nisi rodila kuće. Pa nisam, ali ja tako njega doživljavam. I to mora... I da, mama, to je moj sin Hugo, verujem, tako je. Irina! I onda mogu ja samo da završim, pa i ona je mislila da ja njoj nešto sam uvredila čerku, pa mi je rekla zagrkljan i tako neke stvari. Da, i to su strašne, mislim, da ne ponavljamo. Optužbe da će da me tuži, mislim, u principu ja i Irina konstantno i kroz kuću kada idemo, non stop je ta neka netrpeljivost kod nas. Zašto? Zbog toga? Pa ne, od one haljine, od onog svega što je bilo. Jel postoji tu neka pozadina? Pa ja mislim da ne. Ne, mislim da je apsolutno zbog te haljine i zbog tog maltretiranja što se tiče... Ona kaže da sam ja izvikala na nju što se tiče toaleta ili nekih drugih stvari. E onda sam ja rekla njoj za čizme, za haljinu. I prosto neki dan isto, ne znam šta je bilo, pa mi ona rekla... Pa dobro, znaš, videla si, mislim, raznih uvreda i na moj i na nje račun, realno. I onda meni je bilo krivo kada smo se ja i ona... Kada se desio taj sukob ispred toaleta. Šta je bilo, ljudi? Dobro, nema veze. Ljudi, sačekajte, slušam ovdje. Stani da se... Pa je, da li je ozbiljna već? Čim je Ivana pita, verovatno jeste. Možete da se smijete do sutra. Ja moram da objasnim šta se desilo. Napolje tužbe, ljudi staju za vas kada... Tako je. Nekom kože zabrinu. Logično da li ste kako ozbiljno shvate svaku vašu svađu. Upravo to. Da biste vi ustali i rekli, ja mi smo se izmirile. I skidate sve živce vašim ljudima. I onda, logično je, meni je bilo krivo kada je ona ovde ustala posle našeg sukoba, jer mi smo u garderoberu taj sukob završili. Ona je meni rekla, rekla sam ti da si Maja za siromašne, da znaš ako večeras bude pitanje. Ja rekao, okej, opušteno, bila si nervozna, ja sam bila nervozna i to je to. I onda je ona toj dan kad si ti pitala ili bilo je pitanje, ustala i počela mene da kanali ono baš, pa ja mislim da si Maja. Pa nisi mi to rekla u garderoberu kad sam... U ostalom, zašto si Irina tražila njenu haljinu ukoliko si ti ne znam šta, jeftina, plastika, sintetična? Tako, da, to je bilo onda pitanje nju. Ajde Irina da te čujemo. Dobro večer. Dobro jutro svima, dobro jutro svim gledocima. Eto, baš me zanima sad njeno to, taj stavi njeno mišljenje. Pa ne znam, ja sam tupava, eto, glupava. Meni je stilistkinja Marija Vitez. Ja ne znam koji đavo mene tero da ja od nje tražim tu crnu hlaka. Imam ja njene dve haljine, ja volim Maju Vitez, tako da pozdravim. Zašto? Želim da pozdravim moju, eto, pozdravim. Svoju stilistkinju, ali si ono večer skrenula temu i ispalo je da ja stajem na slađenu stranu. A stala sam. Ne mogu da shvatim da u 40 godina pozajemljuš haljinu od jedne slađe poršeline, či haljine smrde. A onda ti još obuću. A onda još uzmeš, vratiš i kažeš dobila sam neopranu, pa još i ti neopraš nazad. E, ovo su sva pitanja koja se spolja pitanja. A sve je rekla. Umesto, evo, gledalci, da sam mogla vam čitan komentar. Nešto da kažem, Ivana, na sve ovo što sam ja večeras čula, smo ja i slađa mala maca na kontu Kačavende, na kontu, ne znam, Vanje i Anite. Znači, ja i ona smo mala maca za ovo. Pričaj ti o sebi, maloj maci. Da budeš mala maca. Pa nemoj da razvodnjava što si radila i pre nekog vremena. Pokačile zbog jedne glupove crne haljine. Ne zbog haljine, nego zbog toaleta. A nije to glupava crna haljina. Da, zbog toaleta u stvari tako je krenulo. Prljava štrokava i smrdi. Dobro, i šta se ti sad mešaš tu, ne razumem? Ja komentarišem, imam pravo, ne znam, jel nemam pravo da komentarišem? Zato ste i ovde da komentarišete. Dobro, izvinjavam, samo to. Nešto ćeš da nastaviš da komentarišete? Ne, ja sam rekla, nego ti razvodniš temu, kaže, vaše teme su ovakve, naša, vaša tema je kaljina koja nije raščivijena. Njenu temu smo prošli, hoću ti kažem, i njen problem smo prošli, svači. Ja hoću da kažem da iskreno sada mislim, što se tiče i te haljine i svega,
prosto postoje ovde ljudi koji ne... Za sada nemam gljivice na nogama, mislim da nema ni ona. Ne mogu da se odbrane, da se odbrane verbalno, ja to razumem. I odmah se kreće na to... Ko je nesposoban da se odbrani verbalno? Ne kažem da je neko nesposoban, nego kažem da se ljudi ovde za crnim stolom, pogotovo novi igrači, malo kreću da se uplaše, da ne mogu da odgovore i tako dalje. I onda naravno da kreće taj standard što ovde dolazi, ono, ti tebi haljina prljava, tebi ovo, tebi ono. Ne mislim da je Irina to mislila. Meni je samo krivo što Irina negde jako i ne čuje šta je se kaže, kao danas, na primjer. Što nije čula šta se kaže, onda preti tužbama, ne znam, vređa me, logično. Ja sam joj onda baš to, Ivana, ja sam onda baš to... I onda mene zovem ko je moguće ovo. Ona je meni prišla malo pre u sobi, samo sekund da kažem, malo pre mi prišla u sobi i rekla nemoj slučajno da si mi Ćerković uzela usta, gde ja nisam uopšte uzela Ćerković. Ja sam rekla, ja radim grkljan. Bilo kome ovde da spomene moje dete, skačem preko stola i ne upadaj mi u reč, Milena, molim ti, imaš 47 godina, ne upadaj mi u reč. Dete, ja nisam pomenula. Ne upadaj mi u reč. Ne upadaj mi u reč. E, ja sam shvatila da je ona... Ne, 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 i ona je, ali rekla je da nisam pomenula. U nešto što nemaš pojma. Pa nemaš pojma u čemu se radi, ženo. Nemaš pojma, Milena, kad ti ja kažem. Milena, hoće da kaže da si samo ubacila dete u kontekst, da ti ga niko nije pomenuo. Nije mi išlo kad ja pozdravljam moju čerku da ona kaže pozdravi mi Huga. Jednostavno mi to... Ona nije tebi uzela dete u usta, nemoj da pričaš o dete. I nikada nikom, niti ću. U redu je, ali jednostavno mi to nije išlo. Znači, nije mi... I bez dete možete... Nikada, Ivana, kak mi to pa... Nije mi prijala to i onda sam joj rekla, nemoj, molim te više. Ali za uvreda ide uvreda. Ja sam na to jako osetljiva, tu je prava granica. Naravno, svi ste, hvala Bogu za vašu decu. I onda je ona rekla, na kraju, ajde da spustimo loptu. I jedna i druga rekla smo, ajde da spustimo loptu i doviđenja prijela. Okej, ovo što ti Milena pitala, zašto si isprozivala da je plastična, sintetička, od nje uzela haljinu? Bože, nije ona. Ko? Šta? Zašto si isprozivala da je ona plastična, sintetička, jeftina, uzela od nje haljinu? Je haljina smrdjela ili nije? Ma kakvi bre ljudi, o čemu pričamo mi ovde? Vi pričali o smrdljivoj haljini. Pa jeste, i ti kažeš svašta u vezi. Ne, kažem svašta u vezi, tome je razlika. Jer ja, realno da vam kažem, Ivana, logično, ko bi obukao haljinu koja smrdi? Znači, logično da je devojka rekla u besu te stvari meni. Šta ti to znači, to ti je debilo, ponašaš se kod generike. Meni u besu stvari, jer ja realno... Da nam nabijaš ruke na lice. Šta je imaš? Tako da to što je rekla Irina, rekla je u besu meni, da bi meni naškodila, kao i svi ovdje što govorimo svašta nešto. Ajde, čuti, ti kreteno, ako ti treba kadar usta, idi tamo pred kamerom. Jer realno, devojka, da je haljina bila... Ivana, da je haljina bila prljava, pa ne bi devojka obukla na svoje mirišljavo telo moju haljinu. To je realno. Jebite se svi. Ona ne bi ni svoju smrdila, ona je tuđu. Ne bi ni svoju, a kamo li tuđu? Ona će se opet sutra posvađati, opet neće ništa joj reći. A zašto mi se ne problem? Ma jebite se svi. Ne, meni je bitno da se upravo ovo što je Milena potegla. Sada kad bi mene svi propitivala, ja rekla, ma jebite se svi. Ne, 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 apsolutno, ja imam što ću. Ivana, hoće da odgovorim na sva pitanja. Jebite se svi. Ja ti odgovaram na sva pitanja. Znači, odgovaram ti za kruko, od kada je pronađu da ti je mrtav ili živa. Ko podgreva taj sukob, ti ili ona? Mnogo se smeša. Pa iskreno ne znam, neki dan... Ko je prvi danas podgrio sukob da sad nema? Ja sam, sedela sam ovde i rekla sam, kada je ona pozdravila čerku, ja sam rekla pozdravi mi Huga. Ali ja sam se stvarno na to našalila. A na bazenu kad smo bile, ne mogu da se setim, kada me je izvređala, da li nešto vezano... Rekla si retardu jer sam htela konja ponija da vratim u štalu. I onda ona mi rekla... A što je retard ako hoće konja da vrati u štalu? Pa zato što sam ja slaba na životinje i ona je nešto počela da ga juri jako. Ja sam rekla retard, da ne radi se to tako. Ja sam odrasla na ranču, ja sam odrasla na ranču i znam... Tiho! Tiho! Požga i znamo kako treba da se uterava uorc, kako već da kaže. Znači, jeste, staneš ispred njega. Bude li nastavila tako da vređa ova gospođetina ovde? Znači, sve normalno smo pričale, sve do sada smo normalno pričale, ja ne znam, ona ima dovoljno kadra ovde, ima dovoljno intervjua, ja ne znam što se kači, intervju si se gaj, šestro.
Ja ne znam što se ona kači sada na mene. Normalno pričamo do sada, sve normalno funkcionisalo. Ne znam ko je đavo sada da se ona tu meša u ovu moju priču. Pa, ne znam šta će joj to. Svojom rukom ispred nosa. Pa, a ti si pre toga krenula... Ne, ja sam samo rekla da ti niko nije pominjao decu. Gledaj ti ovo lažno moje dete. Gledaj ti ovo moje lažno dete. Gledaj ti ovo moje... A ti prošetaj sad. Hvala, znači vidiš, prošetaj. Ne, meni najbitnije da devojka nije opukla moju haljinu koja smrdi, jer moja haljina ne smrdi. Ja sam izuzetno pedantna žena. To se videlo u Zadruzi 6. Tako mi je drago zbog toga što si izjavila i njima je sada da me krivo što smo ne, meni je drago što si ti to sada rekla da ne bi bilo zabune ovde među ljudima. Tako da, eto, Ivana, ne znam. Slađo, kaže Snežo da si imala fleki u Narod pita na haljini, da si videlo koliko si čista. Pa ne znam stvarno za to. Najgledala. Ja mogu da sedem, meni je ovo debilizam. Ako sam imala, imala sam. Ovde možda, mogu i ovde da ih imam, Ivana, realno. Mogu ja i da ti ljubim da gledam sa kapom, jeste, to nije problem. Zato što sam mislila da mi dira dete. Ali da pričamo o tome da sam štrokava, ja čupam grkljan svima, brate. Ne, ne, nikom, niti ćemo ići toliko daleko. Ja se, meni se jebe za diskvalifikaciju ili bilo šta. Ne, bre, ljudi. Veruj mi to u reči, veruj. Sađa, si mislila na dete ili nis? Ne bi. Raščistile smo, ja ne znam ko, zašto se neko meša u nešto što smo ja i ova devojka raščistile. Ja volim svoj deta, ona je dovoljno kadra za sebe, neka sedi i čuti, brate. Pa ja volim zbog njene nove pesme da upadnem u kadar. Ko se meša, Snežo? Mi smo ovde da komentarišemo. Mi smo ovde da komentarišemo, ja ne znam šta je ovim ljudima. Došli su ovde da se feniraju, šminkaju, sede ovako i čuti. Ko se feniraju, šminkaju, bez ti normalno? Pa zato što si prva krenula. Pa prva si krenula. Nisam ja krenula. Ja sam rekla da ti niko ne pominje. Nemoj ti da brineš što ljudi vide sele. Ja sam normalno komunicirala sa tobom svo vreme. Sere mi se od pominjanja dece. Sere mi se. Pa što spominješ ti onda u garderoberu? Zato što lažeš da ti je neko pominje. U garderoberu, u pušioni, zašto spominješ dete non stop? Tvoju decu. Što spominješ tvoju decu? Ima pravo svoju decu da spomene, Čako. Ti normalna žena. U smislu cyber seks to gledaju moja deca i jao moji sinovi. To je druga stvar, ja nisam rekla da mi neko pominje decu, bre. Ne mogu više, bre, ovo je za mene debiliza. Majkni mi, bre, tu ruku ispred nosa, bre. Znači, ovo je za mene debiliza. A bre, seljanko jedno. Ok, druga je konotacija kad neko priča o svojoj deci, a drugo je kad pominjete tuđu, znači. Ženo, ta zamena teza, bre, sere mi se. To mi je bilo bitno. Eto. Irina, jel tebe nešto muči u Beloj kući? Da, muči me zato što su ljudi ovoliko zlo. U životu nisam videla na jednom mestu. Ja sam zahvalna ovoj kući. Ljudi, javu bre! Ja sam zahvalna ovoj kući. Mićo, ne zanima nas! Ja baš ti majku ustanu pedersku jebem. Okej, to posao. Irina, jel te nešto drugo muči u tom smutku? Ne, ja sam zahvalna ovoj kući što sam imala priliku. Mićo! E, Mićo, ajde idi prošetaj, molim. Jebem li ti majku, no pedere, nemoj te odreći gleda čuo. Prošli put, ne slušaj čučelo. Ja sam zahvalna. Jeba ću ti majku, još čuo? Još što govorim ja? Još čuo? Ne, Mićo, nemoj, idi prošetaj. Hoće neko da izvede Miću, Terza? Možete pisati svaki dan, još čuo? Ne, neko malo, Terza, idi prošetaj s Mićom i izvedi ga nam. Jebem li ti majku, čuo? Ajde, Mićo, nek ide prošetaj. Jeba ću tjela majku, ste čuo? Jebim tatu. Dobro. Irina, je li imaš neki problem druge prirode? Ne, ja želim samo da kažem da sam jako zahvalna televiziji Pink i svima vama što sam dobila mogućnost da budem ovde, ali ja ovoliko zlo. Uroša, ne idi napolje. Okej. Ali ja ovoliko zlo na jednom mestu još nisam videla. Ali Irina, je moguće da nisi našla jednu osobu? Svako nađe prijatelja i neprijatelja. Ja imam prijatelja, mislim prijatelja. Ovo nisu za mene prijatelji, ovo su poznanici. Ja ih danas vidim, možda ih sutra ne vidim. Ja možda sledeće nedelje već letim, razumeš? Da li ću se ja družiti sa nekim napolje, to će biti na meni. Jer ti odgovara neko odavde? Trenutno mi odgovaraju dve osobe, da. Koje? Slađa i Tamara. I to je dosta čuti. Dobro, a pita Vivijan ona. I Vivijan isto. Ja.
Samir i šta ja znam. Ali nije sada to, sa njima najviše provodim vreme, ali koliko zlo u jednom mestu, ja to nisam jednostavno, ne poznajem to i to mene... To mene rastrga. Pa znaš gde si... Ali onda se fokusiraš na lepe ljude. Ne znam gde sam došla, Božo, jebem u mater, ovo je tvoj 60. reality, moj prvi. Ja sam imala ovde još, što me ovaj nervira, ali imam negde gde odem, bežim od kad me neko iznervira. Ko je napolje? Ne, pa ja nisam za ovo, zato ja i kažem, Samir i ja, mi nismo za ovo. Ona jeste, on jeste. Ja te, ona jeste. Svi ste vi za ovde i ti znači, za ovde. Znači, postoje ljudi koji jesu za ovo, ja nisam i ti je on. Samir jeste. Znači, ne, mislim mi nismo. Da Samir i ja nismo neka za ovo. Gledalci procene. Neka gledalci procene. Umeš i ti da se ja odbraniš. Ja bih volela plastična pre, Maja. Ja bih volela što pre da izađem iz ove kuće. Još jednom se zahvaljujem Pink televiziji na velikoj reklami. Hvala vam puno što ste mi izašli u susret. Ali želim napolje. Ovo kao da ja iz nje govorim. Ćao. Pa si četvrtu godinu ovde, kako ti je ovo. Ali slučajno ove sezon, veruj me, ovo je izgubu. Pa svi hoće da jedu, onda možete da se vratim. Ja da ne pričam što su molili da uš. Ostavite vi što ste prpuni. Kako podnje otvore vrate, a ovo neki ljudi ovde ne mogu vrate da otvore. Možda ja nisam relevantan primjer, nikad nisam ni oči napoje. Podneseš? I ja da sam teo da idem na kuću. Ne, ne, meni je pa... Sad ne mislim na tebe, ali ljudi... A ti Ivana više u životu da mi se nisi obratila. Konitiću, šta misliš? Šta misliš? Znaš, tovare na dušo jedna. I kad se zvođam reći da idem napolje. Ovdje ti spominješ dete tvoje. Spominje, Ivana spominje tamo svoju decu. Ja šta ću da mislim mojim sinovi? Cyber sex, a ja ne smem. A ja ne smem da spomene moju čerku što sam prvi put u realitiju. Ma tebi niko nije dirao tvoje dete. Tišina, bre. Zamena teza je ovde. Pačenice, bre. To zvani nesporazum. Da. Ma nije nesporazum, pravi se da. Znaš šta mi je najjače, Ivana? Kao da ih u sanducima mrtvačkim unose i onda one ustanu i kažu, je nisam za ovde. Jedi bre, govna, bre. Ti jesi za ovde i ostani do, do još pet godina. Ja hoću sledeće nedelje kod mog deteta, ti ostani još pet godina ovde i ušmrdi se, brate. Ma nisi trebala da uđeš, gospođe, djetino. Ma jebere, bre, ženo, dece nema. A ti ovdje kako mi lepo miriš. Punoleti se svi ovde, jel' tako? Ja kažem za svoju decu, i deca vam punoleta. Da gledaju baljezgarije. I to je okej, okay. A nisam pomenula nikad ničiju. I svi se samo pozivaju na decu, a niko je dete pomenuo nije. Imam utisak, ko se ovde ne snađe da onda govori nisam ja ovde. Ivana, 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 to meni jedna žena priča koja se zaljubila za dva meseca u jednog čoveka koja ne poznaje i hoće da se veri i da pravi svadbu sa njim. E, to si trebala da kažeš kad smo je komentarisali. Ma neću, neću, sedim i čutim. Što? Neću, sedim i čutim. Ma reci, Irina. Kad mene neko napadne, ja uzvratim. Tačka. Trebaš da kažeš mišljenje. Mislim, Milena, da si ovo, mislim, Milena, da si ovo, bez uvreda. Nije bitno da gledaoci vide sada ko je ovo. Veruj mi da gledaoci vide. Da si ti... Žena, za razliku od tebe, ja došao da stavim život na sto. A ti samo njištiš i skičiš. Pozdrav za ćerku i dirate mi decu. Ajde u kurac više s decom. Jesmo mi raščivijali šta treba da... Šta je rekla? Ne, to je to, hvala. Ivana, šta je rekla? Šta e, pa dođeš dete, pa slušaš. Šta je rekla za moje dete? Ništa, ljudi, prestanite od dete. To je to za moje dete. Nije rekla ništa. Irina, rekla bi ti ja. Hvala ti, idi tamo zapali. Ajde, ljudi, prestanite. Otišli smo dalje. Gde mi je Stefani? Stavaj.